Nova sezona emisija donela je našim zvezdama mnogobrojne uloge, te su se našli u nezavidnim situacijama u kojima moraju da pokažu sve svoje kvalitete. A mi smo kao i uvek tu kako bismo vam preneli kako su se uklopile, ali i koja su to predstavnička dešavanja bila aktuelna prethodnih dana. Dobrodošli u Grand News! Beyoncé je verovatno najzahtevniji mogući lik i to je stvarno jedan od verovatno najtežih zadataka koje sam mogla dobiti. Prosto jednostavno, crna je moja omiljena boja, volim osnovne boje, uglavnom nikada ne bih izlazila iz crne da se ja pitam i kod mene bi sve bilo crno, tako da sam već našla konja kojim sam se oduševila, to je blaga reč. Verovatno sam nešto sprdio sa crnogorcima što je ono uobičajeno, ali vidjet ćemo koliko. Pa ne smeta mi, ali do neke granice. Dok priprema krštenje unuku Dušanu, Neda ukradeno država kondiciju igrajući tenis, a pohvalila nam se i učešćem u jednom televizijskom šovu. Kako se snašla imitirajući u istom, a i šta od ove dame možemo očekivati u narednom periodu, saznaćete u narednim minutima. Odličnu fizičku spremnost Neda Ukraden postiže kako vežbanjem u teretani, tako i treniranjem tenisa, koji obožava, te se neretko pojavi i kao učesnica mini teniskih turnira. Da, ja tenis shvatam kao jednu divnu rekreativnu ljubav. Nemam ja tu nikakvih specijalnih priprema. Ipak vremenske prilike nisu joj dozvolile da proteklog leta uživa u čarima belog sporta. Nažalost, ova jesen je bila jako kišovita i to što sam mislila negde malo vani igrat, to je bilo nemoguće zbog kiše. Ovih dana Neda je prebukirana obavezama, budući da je prihvatila da se takmiči u jednom od aktuelnih imitatorskih šoua, u kojem je prvi zadatak bio da bude Beyoncé. Beyoncé je verovatno najzahtevniji mogući lik, jer je fantastična pevačica, fantastična igračica, fantastično izgleda. I to je stvarno jedan od verovatno najtežih zadataka koje sam mogla dobiti. Mislim da sam ga sasvim odlično odradila. Biće iznenađenje veliko. Noći u Brazilu brzo prolaze, ako ti se spava nisi za mene. S obzirom na to da je već za potrebe svojih spotova sarađivala sa svetskim koreografima, koji su radili i sa Lady Gagom, ne sumnjamo da će se Neda lako uklopiti u zadatu ulogu. Pa ja imam neku tu u sebi, da kažemo, gibkost i nije mi prvi put da radim sa koreografima, tako da verovatno i njima opet lakše kad ih zapadne neko koga treba da obuče za kratko vreme, ko ima malo nekog iskustva. Mislim da ćemo dobro sarađivati jer ekipa zaista vrhunska. Iako još uvek ne planira solistički koncert u Beogradu, pevačica nam je najavila kada i gde će svi poklonici njenog lika i dela moći da je vide i čuju. Imamo 5. novembra taj koncert u čast pokojnog Đorđa Novkovića, njegov sin Boris. Će biti i mnogobrojni izvođači koji su pevali Đorđetove pesme. To će biti u Sava centru. A drugo, za sada nemam ništa u planu. Što se Beograda tiče, naravno. 2 i 22, na tebe mislim ja. Uporedo sa svim angažmanima, pevačica razmišlja i o novim pesmama, koje će uskoro ugledati svetlost dana. Radim novu pesmu, koja već dugo čeka da dođe na red, jedna sjajna pesma Duleta Bačića. I imam još jednu dobru s tamburašima, ali treba da završim prvo zaista ovaj serijal koji je jako naporan. I onda ćemo da vidimo koliko vremena ostane. Kada smo poslednji put videli Nedinog unuka Dušana, već je bio pravi dečačić. A sada je dovoljno velik, te je porodica rešila da ga krsti. Spremamo se da krstimo Duleta. Biće 5. oktobra. Evo, pozvani ste. Naravno da ćemo prisustvovati svečanom krštenju, a grandiozan izveštaj sa istog moći ćete videti naredne nedelje u našoj emisiji. Na jednoj ergeli konja Dajana Jakšić fotografisala se za potrebe časopisa Gloria. Kakva je atmosfera pratila snimanje, kao i koji se konj posebno dopao Dajani, saznaćete u sledećem prilogu. Jer lečim se od ljubavi,
obzirom na to da obožava konje, Dajana Jakšić došla na zanimljivu ideju da se fotografiše za potrebe časopisa Glorija, i to u konjičkom klubu Mirela u Belegišu. Znači, ljubav velika prema životinjama, prema konjima naravno. Pozadina svega što smo mi ovdje i što sve to radimo i što sve hoćemo da bude na jednom visokom nivou jesu nove pesme, jeste neki album koji je u pripremi. Biće nešto neobično, nešto drugačije, nešto što do sada niko nije radio. Spojit ćemo nešto što je na prvi pogled nespojivo, ali mislim da će biti onako lepo za gledati. Dajana je uživala pozirajući pred objektivom, a nama se učinilo da smo belu haljinu koju je ponela već negde usnimili, te da nas podsjeća na venčanicu. Podsjeća. Može da bude nekome, meni nije. Ja sam imala ideju, haljina inače sa nove godine, ja sam nju nosila i na novogodišnjoj noći na Grand Narodnom veselju i evo posle toga sam je drugi put obukla, malo sam smršala, malo je veća, nije mnogo, ali dobro je da se nisam ugojila. U mnoštvu konja koji su je okruživali, pevačica je izabrala jednog crnog pastuva sa kojim je uradila specijalno fotograficanje kasnije u toku dana. Prosto jednostavno, crna je moja omiljena boja, volim osnovne boje, uglavnom nikada ne bih izlazila iz crne da se ja pitam i kod mene bi sve bilo crno, tako da sam već našla konja kojim sam se oduševila, to je blaga reč. To će biti moj konj danas. Ovaj konj mora da dobije ime po meni. Definitivno. Zanimalo nas je da li se okušala u jahanju, budući da znamo za njenu ljubav prema ovim plemenitim životinjama. Ja sam inače vrlo plašljiva po prirodi, sve me plaši. Malo sam se uplašila, moram ti priznati, od konja kad sam videla koliko su veliki i koliko ih puno ima, ali sada sam već razbila strah, što znači da ću se do kraja slikanja popeti na konje. Dajani je žao što ovoga puta nije mogla sa sobom da povede i sina Dušana, koji također obožava ove životinje. Jako mi je žao što on danas nije ovdje sa nama jer on bi se oduševio. On konje obožava i imao je priliku čak sa nekim konjićima da se druži kad su oni bili mali. Dušan je krenuo u vrtić, evo treća nedelja, to su za nas pakleni, burni dani. Zanimalo nas je kako Dušan reaguje na razdvajanje od roditelja i na novu sredinu u kojoj se našao. Vrlo je karakterna osoba i on svako jutro odlučno viče neću vrtići i mene duša boli, ali ja se sve nadam da će ga to proći. Pitali smo zgodnu mamu, je li našao u vrtiću zanimljivo društvo? Inače ide sa Viktorijom, njegovom Acinom i Sonjinom čerkicom, tako da nije da tamo ne zna nikog, već ima tamo par drugara, ali njemu je naravno lepše kad mama, tata, baba, deda, svi dopuste sve, tamo ipak postoji neki red. U nekoliko navrata učinilo nam se da je Dajani hladno, budući da je fotografisanje trajalo dugo, i to na provetrenom prostoru. Se malo promaja, malo mi je hladno, ali dobro, prijam i druženje sa vama, kao i ovo slikanje ovdje danas. Prepustili smo Dajanu stručnim rukama fotografa, a kako se pevačica uklopila u ambijent i koliko se unela u ulogu modela, vidjet ćete vrlo brzo. Premijeri filma Mali Budo prisustvovale su mnogobrojne poznate ličnosti, koje su nam otkrile zbog čega su se zainteresovale baš za ovaj film. Čuli smo po neki vic o Crnogorcima, a i saznali ko su glavni akteri ovog filmskog ostvarenja. Prisustvovali smo beogradskoj premijeri filma Mali Budo u Sava centru, a glumačka ekipa prodefilovala je crvenim tepihom, do kojeg su ih dovezli skupoceni automobili. Andrija Milošević nam je kratko izneo sadržinu filma. Pa mladić iz Podgorice zbog krvne osvete dolazi u Beograd zato što mu tamo prete ubistvo. Međutim, ovdje svi ljudi koji bi trebalo da mu pomognu u stvari su mu neprijatelji. I on se divi njima, divi se svojim ubicama. Međutim, jedan od njih, kog igra Sergej Trifunović, on odlučuje ipak da mu pomogne i njih dvojica idu kroz čitavu priču. Prevelik je to posao, ogroman. Jedino ja mogu da ga završim. Nećeš pogledat nijednu djevojku u Beograd. Koji sam ja, meni kraj.
Ja sam bio talent, veliki igra Zovka Grbalj, pa prežao Arsenal iz Tita, pa treba za Milano da idem, no moj Miuško ne da, ne te diraj medicinu, ne te diraj medicinu, da te ljudi poštuju. Mršu pičku mater! Poznati glumac poverio nam je i kakva atmosfera ih je pratila tokom snimanja filma. Ma, zabavljali smo se, pa ovo je ekipa, nevjerovatna, ovo je ekipa ludih ljudi, tako da su svi bili onako otkačeni, opušteni, a u isto vrijeme su stvarno imali veliki motiv da ovo rade. Svečanoj premijeri filma prisustvovala je i Tijana Dapčević, koju je vrlo zanimalo kako su prikazani Crnogorci u ovom ostvarenju. Pa moj drug Marko Kon je radio muziku i još pre godinu dana je rekao šta rekao, hoćemo da radimo ovu pesmu koju smo tada radili, rekao hoćemo da radimo, a ne mogu, radim neku film za neki, muziku za neki film. Shodno temi, Tijana nije mogla da odoli, te nam je ispričala jedan vic o Crnogorcima. Plače majka kod kuće u Podgoricu. Što plačeš, majko? Pa otiša, Zoran. A gdje? Pa u Njujork. A dobro, majka nije otiša u Beograd, u Njujork je otiša, vratit će. Za moje zdravlje ti si štetna, opet na kući vozi interventna. Za potrebe filma korišćene su pesme Bobana Rajovića, čime je pevač i više nego zadovoljan. Jusne Bojevina, Odjavna špica je provokacija i ima i Pomozite mi drugovi, ne, 011. Imam i ja jednu malu ulogicu, tako da pojavljujem se u filmu koji je izbacivač, ne ličim baš na izbacivača, možda kad bi se skinuo, onda sam malo mišića, ovako inače sam suviše mali za izbacivača. Pitali smo Bobana kako se snašao u datoj ulozi i je li mu bilo teško da uđe u lik izbacivača. Sergej Trifunović to izvanredno radi, on mi je rekao kako i šta, totalno im oslobodio, tako da bilo je lako da. Moj je san stvarno da napravim jedan film jednom od mom životu, tako da mislim, stvarno je veliki san. Nigor je već imao dojavu kako je film koncipiran i kakva je tematika istog. Vjerojatno se nešto sprdio sa Crnogorcima, što je ono uobičajeno, ali vidjet ćemo koliko. Pa ne smeta mi, ali do neke granice. Aleksandar Srećković Kubura pristigao je u posljednjem trenutku na premijeru kako bi pružio podršku kolegama. Pozvali su me Crnogorci. Danilo Bečković, reditelj, moj drug i saradnik na mnogim projektima, i evo, on je napravio konačno svoj veliki film i ja sam došao da podržim. A drugo, sve su mi kolege tu, prijatelji, pa volim da gledam srpski film, srpsko-crnogorski. Pitali smo ga u čijem društvu je došao, budući da ovoga puta nismo snimili njegovu suprugu Mariju. Došao sam sam. Supruga čuva dete. Projekcija filma okupila je mnogobrojne poznate ličnosti iz različitih sfera, a po smehu koji je mogao se čuti na svaku opasku glavnih glumaca, možemo zaključiti da će rediteljski prvenac Danila Bečkovića postati pravi pravcati hit. Slušaj me dobro, nemoj da ovo izađe na internet. Nemoj ja da ne bio da mi ovo familija gleda, bre. Da mi djeca gledaju ovo, jedan. Da mi žena vidi ovo, bre. To je šok, bre. Nadamo se da smo zadovoljili vaše grandiozne apetite, a preporučujem vam da ostanete sa nama i sutra u isto vreme, jer vas očekuju nove priče. A do tada vam šaljem grandiozni pozdrav!